I ovako. Radimo, pokušajte da se ne smijete čanči, jer tako? Da. I iako je ovaj kanal family friendly, pokušat ćemo da uradimo, pokušajte da se ne smiješ čanč, odima ružna reče, izvinja se ako se to neće svijeti, tako da počnemo. Čekaj. Inače, ne možeš tako da se vidiš. E, da, još. Ko se nasmije, svaki put gubi jedan život. Ti imamo tri života. Ko izgubi sva tri života, mora da jede limun. Ima puno limun. Mi nemamo limun. Ima ne limuna puno. Aj, neće li. Ja hoću, ako izgubi. A i ti moraš ako izgubiš, ako ne izgubiš, i ako ja ne izgubim, to će biti ekstra. Da. Ajmo, počet ćemo. I, da, zaboravio sam za 5 sekundi challenge. Morate za 5 sekundi da se subscribe-ujete, da lajkujete i da kliknete tu zvonce. Još malo, smo na... Pohiljada. Šta? 3000. Šta? Pregleda? Da! Pa, 3000 pregleda. Tako da, idemo. 5, 4, 3, 2, 1. Ne znam da sam tačno pokazala. Ali, dobro. Vidjet ću. Ko nije uspio? Ko nije uspio, sreće drugi put. A ko je uspio, nek piše u komentarima i dobit će srce na komentar. Naravno. Ćao i počnemo. Da. Idemo. Ćemo. Da. Evo. Krenut ćemo. A čekaj, kako će da znaje? A, ovako ćemo. Samo. Ups. Evo, do kraja. Samo. I treba ćemo da uradimo ovako, pošto treba ćeš ovako ljudima da pokažeš. Da. Pošto mi... Samo. Ajde, pokaži ljudima. Šta? Telefon. Tako. Mislim da dobro pokažem. Evo da pokušam. Ajde. Tri. Ne meni, nego ljudi me. Tri. Četiri. Sad. Odmah sve što počeli tak. Za neke ljude, ne za mene. I ja sam stavila. Samo, jer to bi pokazao. Da. Ovo se ne računa. Dude, šta je mamičak? Zove me mati. Aj, zdravo! Aj, reko, šta je? Dudo, na takar ljopank ideš sad do babe. Opet je pijandor ponestalo vina. Pa ćeš ljudi je tecu ždrebca. Jebo je otac pijan i to nije babuskaro, neće smuš. Aj, pa će mama kup novi Samsung. Ja bih iPhone 11, a mori i Samsung. Dobro, onda sam... Čekaj, Dodo, ma te ti jebe. Nemoj da bi ti opet bila, jer čula? Ja te opet iz kanala ne vadla ko prošli puta. Tebe u redu je matera. Prošli put me ponijela pa sam se zabila. Ako s babom koju zrmal, hajba nije kraj svijeta. Nemoj mi pijen bogat. Zdravo! Pa se auto! Iako nema se, iako nema to sad. Ja sam mala, pa šepala, svu sam pičku ponupala. Ej, patke, komšija me stegu. Izvijete, ovo je kamer je family friendly. Na polju je poledica, a ja pošla bez gacica, suknja guzu čuva, dok po pički duva. Dobro, pa smo preživjeli ovo. Vidi dva šumska čuka. Ja sam mala djevojčica, 20 kila.
pelj. Preko meni legu. Ja sam mala djevojčica, dvaju silami, guzica, tjerami. Ej! To samo telefon sme da kaže, ne ti. Family friend je tamo. Kano? Da si ti tako, bradat? Da si ti pošla? Idem babi uzet PMG. Ja sam tu cijepan drva, aj sa mnom putem, ima neki kraj od vuk gde napada čeljad po putu. Aj malo, vataj tu. Tutan! Napadam čeljad po putu. Tu mamu lažnju, ja sam lovac, a ne manijak. Haj u pičku, mater! Sad odo na rakijicu, a ti pazi kud i kako ideš. E još ima dopratio tri koraka, svako ti ja! Moja mala nosi suknju mini, ispod mini, napisala škini. Moja mala nosi suknju maksi ispod maksi. Samo ti pjemu uši, jer nećeš da pjemu ušiš ko Slavojčić. Ispod maksi napisala taksi. Stani malo, moram da budu izlevati, samo da skontam kako. Parkour master. Pudlice, pudlice. Ja sam glas dobri mili. A jel? Koga ti jebeš? Haj izdje! Ja sam bila dugba, ne vidim se. Pa si se razmlatio repom, pa nisam ja glupača, bole. O ne! Pa da mi nešto valk to ušiblje. Kako ti je to pitanje, ženska glavo? Realno, jer mi gledaš ko kaki manijak. Ne, da nisam manio. E onda znači jedi govna. A slušaj, ovdje ima stvarno neki manijak. Jutro sam raskrltačio jedan... To je Stefan bio. Izgubiješ život. Ti do babi krdani. A kako ti znaš krdani? Ja nisam. Slaka mi, šta mutiš na babu? Pa šta ću imati? Još imam ljudi dva života. Njemački. Imaš li potkošulja? Ja, rekla sam njemački vez. Jeli? Onda bi vam kupit jedne duge gaće, ide zima. Da, baba će biti srećna, Amerika papara. A da ti niš neki smrljivi diler? Joj, mala zjaka vas jeba i tlin, kada sta pita gluba pitanja. Oj, ne merem ja kupit niš. Šta je pa sad? Nemoj da bi ti opet bila, jes čula? Ja to opet iz kanala ne vedla ko prošli puta. Pa ne merem, nijem bona para, čuvam sebi za lužnju i za kvalitetan alkohol da se ne preučim po kanarima. Oj, šta ćemo sad? Pa eto, ako mora na veresu, ja buzila. Ama, ne dolazi obzir, Dudo, kakva veresija? Nema džabe, niko stavlja. Znaš šta? Samo. Stop. Stopire. Pokušat ćemo ovako, pošto vi ne možete da vidite moju reakciju, a svi verujete možda da sam se nasmeja. Tako da stoje. Idemo, novi plan. Znači, ups, izvijem se. Sad, tako, možete da mi doći Stefan ovdje. I ovako ćemo da postavimo. Znači, pokazuješ na ovu kameru. Aha. Znači, idemo. Ne, stavi ovdje u sredinu. I sad pusti. Ajde, vidimo. Evo, baba, ne znam da... Stefan se razpne. Stefan se razpne. Još jedan život. Došlo u Šumadina puna lupa. Malo sas. Aj u pizu, mati. Yeah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
još jedan život. Ne, to se ne važi. Treba da se nasmeta da mi se pokaš u mene zove. Kako je jedan? Ti si izgubio? Kuće, malo. Je li ona možda ima seksualno obrazovanje? Ti puće, ja se sasrala! Kako je to luda gupača? Pa i što ti mozga skrila? Krila sam babi, ali onda... Joj, tvoja baba je ona što imala neovu zbutavu ispred kuće, pa je blinkala kod babi, kod babi! Jest, jest, to je moja baba! Ajde, dude, išao sam ja tvoje babi sto put, odpreću te ja do sela. I nemoj više, sestro, pit to vino, baš diš, baš zoči mi ujeda, hajde sad ispred mene. Okej! Mene misliš za jeba? Sad ću prvo babu razvucat, a onda boga mi i dudu. Fortnite Battle Pass! Vidi, stara kuća od drveta jedna 1000 godina. Je tako? To je mate, ti jebe! Jade ručak. Ajde, pevaj, ja sam mala pašan. Ajde, pevaj, ja sam mala pašan pala. Evo te pušte sto pajdare. Trebalo je 100 godina da dođe. Jeste. Šta će biti drugi najsmašniji? Da. Joj, baba džabe loži kad doptira. Što doptira? Babac! Babac! Joj! Jel ne Remunić? Hello! Oj, male mi trnje, mrš! Jel da uniđem? Jel da stojim ispred kostuha? Cmiček, babiček! Baba! Što se bona ne odazivaš, jebem te gluvu? Šta je bovec bilo? Da ti nije korona svalila? Jeste, boga mi. Čerto moje dudo, džet ti je mazgli odmah sa jedan metar glupo stvorenje. A šta je otu? Ko je sad ispred madame? No, otkad si ti tako klempova iz jaboga? A ja šta su ti rutave ruke? Ma drago, djeta, nisam se stigla podbrijat. Nego deder ipak dođe da mi daš toplo mir. Evo de, evo nam dokloni! Baba, a kaš ti crknut? Da te već jednom saranimo, a nam ostaviš bara što imaš. Ima možda da mi jebeš materu. Kavanja, sad ćeš ti imala da budeš gecrk. Pa ti si vu! Ne biš ti kod mojeg. Pušti me, dio te dlakavi! Jema ću ti kemu! Tebe ću nastopam u zimnicu, a baš uvalo sam ti pravo Traka pa je vuk. Poklio. Crkne. Ej. Ovaj krim je stvarno jebi. Kako sam mogao progutat dva čovjeka? Na što ličim jebe?
pijan. Vidjeli ste zubi? Ne! Dva zlata. Dva žute. Da koncentriš još ljude. Ti pa bet na hrče kokoj. Treba da vidim da li još snim. Dobro, još nijem, sve dobro. Sve vište vidim. Kako će dobro ne ubiju, mene i guzovi? A ne vidiš. Vidiš da se sve ostane je vidjela. Stani. Ljudi, izvinjavamo se. Napravili smo grešku, vidiš kako se vidi. Ne vidi se ništa, rećemo ovako da držimo telefon. Pa ne može tako da stoji. Pa ljudi, nisam još vidio. Pa jesam. Izvinjava se ljudi, nisam ništa. Niste ništa vidjeli. Pa dok ti sam sad gledali? Pa mi moram se vratiti. Pa dobro što ima. A nema, ne dam se vratiti. Pa brate, onda ću ja sad. Ljudi. Ovo! Elektricitet. Albert Einstein. Izvinjava se ljudi. Ne. Izvinjava se ljudi, mi nismo znali da vi ništa niste vidjeli. Skroz do kraja. Na početku. Ljudi, imamo sad tri života, zato što ovo niste vidjeli. Izvinite ljudi. Jesam ti rekao, pokazuješ novu kameru ovdje. Da, izvinite ljudi, ovo nismo... snimili, ali sad... Ejdi vidi, dobro, ejdi vidi, da pokazam ovdje. Da, pokazuješ. Okej, super. Ja ću sad da držim telefon, pošto ja sam u sebi. Da, dobro, možda. Da, Stefane. Izgleda Rastazer, to je moj ceo igru. Odmah malo viske popijemo. I počinjemo. Crven kapita! Nekako davno je za 7 mora, 7 mora i 7 pizdi materina. U jednom zelendri živjela je djevojčica pod imenom Dubida. Evo vam ptičorine, žabajte, hajde, hajde tamo gdje vam žabala. Ne želi me po glavi, joj ako te opamrčim, idi žabaj od tamo. Evo vam još, na, držite. Okej, treba još malo da se smiješ, to je pa. Duda? Ljudi, ona rekla je da 11, iPhone 11. Da. Ko razume engleski, to je to. Da. Izvinjam se ljudi, zaboravio sam da kažem. Imate 3 života i morate da se nasmijete da pokažete bele zube. Da. Lako. Lako. I to se nije važno. Da. Nastavimo! Čekaj, Dodo, mater ti jebim! Nemoj da bi ti opet bila, jes čula? Ja, to opet iz kanala ne vadla ko prošli puta. Deba u redu je matera. Prošli put me ponijela pa sam se zabila. Ako s babom koju zrma, hajba nije kraj svijeta. Nemo mi pijent bogat. Zdravo! Pa se auto! Auto, u selu. Ja sam mala pa sam pala, sto sam pičku polupala. Ej, pake, komšija me sjeru. Na polju je poledica, a ja pošla bez gatica, sup je guzu čuva, no popiči duva. Nismo se nasmijali. Vidi dva šumska čuka. Koko je crveka pa glupa. To smeta. Kod me mater uda, mogla sam još curca bit, nego mora ona mene. Da, da ste ta ruminka. O, zdravo, pajdara, opet vas ješ
Malo hora. Da si ti tako vratat? Da si ti pošlo? Idem babi uzet PMG. Ču bra jedno crveno. Ja sam tu cijepo prva. Aj sa mnom putem. Ima neki kraj od vuk gde napada čeljad po putu. Aj malo vatne tutan. Tutan! Maha je tutan. Tutan! Malo je više od tri koraka. Moja mala nosi suknju mini, ispod mini napisano škini. Moja mala nosi suknju maksi, ispod... Samo ti pijem uši, jer nećeš da pijem uši škoslovići. Ispod maksi napisala taksi. Sada pa moram da duva nos, pošto smo se izduvali. Ok, to je bilo baš. Idem na čeći. Oooo, dede da mraz. Ode, dede da mraz. Stefane! Stefane. Nisam to rekao. Ovo sam rekao šale, ako ste čuli. Uplačio za Stefana, aaa! Ja tu smo, aaa! Izini. Kamehameha! To se vidimo je, ha! Šta je? Idem te ljudi sučan. Pa jednako ovaj video nije bio... Ostavi čipsa. Ispod mi nije napisala skini. Na mesto! Ljudi, da ste vi za vojsku? Da ste vi za vojski način ili ti za prijateljski način? Vojski način. Napred mrš! Jeste! Dobre, dobro je, dobro. Iste za glas. Dobro je, konje. Ja! Ili ste na prijateljski način? Na mesto! Tako. Napišite na komentar. Ispod mi nije napisala. Ispod skini napisala mi. Ja sam stopirao za Stefana. Dobrčko. Ko ti krču? Ej. Pas. Što pa ima? Zatvoreno je bolazene! Majne! E, pa kud je da kad mi suši telefon, sad spali sve da mi radi. Već mi telefon na krmelje. Koga ti jebiš? Pa iz njih! Ne su se pokušiš prema zubu. Da, nisi se nasilio. Ne sam ovako. Tako si se nije. Nije to. Moram ovo, ha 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 ha. Kada budeš to vaptu u šiblje? Kurac, čas, to se ne baš. Realno, jer mi izgledaš kao kaki manijak. Ne, ne, ja nisam manijak. E, onda znači jedi kumna. E, a slušaj, ovdje ima stvarno neki manijak. Jutro sam razkaltačio, jedva sam uteku. Nego, da ne ideš ti do babi Grdani. A kako ti izgledaš Grdanu? Tlakaviš da mu uđeš svoju babu? O, pa šta ću imat? Nego bolan imam tu neke prnje bolu iz Njemačke. Imaš li potkošulja? Ja, ja. Čekaj,
kakav sam njemački iz prva liga. Pa da bi vam put jedne duge kaće, ide žima. Ide žima. Mama će biti srećna, Amerika. Bolje sebi nego tebi, pošto rekao si da je s gatica krenuo. Joj, malo, zjaka me sjebo je tlet. Kad sam pita, boba pita. Ricardo Kaka. Ma io, prošle tek 16 minuta. Joj, baba, čo me loži kad dozira? Što
Ja da stojim ispred kostuha. Cmiček, babiček. Čekaj da se kraje, kraj je najbolji. Baba! Baba! Što se bolje ne odazivaš, jebem te kuću? Šta je bovec bilo? Da ti nije korona svalila? Jeste, bovec. Čerto, moje dudo. Čep je vas bilo, pak se ne da metak mu postulio. A šta je on tu? To se ne va. Aj sad isprema dame. Otkad si ti tako krepo bez jaboga? Kao kada žel. Što su ti rutave ruke? Ma drago, djete, nisam se stigla potprija. Nego te deli pa dođem da ošta pomara. Evo dje, evo rama konje. Mama, a kaj štice? Da te već jednom saradi. Ma ne pozdraviš para. Imam osjećaj da mjebe šmat jednu sjeću. Za kamana sad ćeš ti imala da budeš gdje crk. O ne. Thank you.
stvari što je... Mene su osnovila jedan život. Ja sam nisam osnovila što je vrlo čudno. I niko ne deli mi. Znam vas. Ako sam se nasmajao. Tri puta. Mi smo blizanci, mi smo braća blizanci. Mi smo braća blizanci, bro, doći vam. Ajde, izvini. Okej, okay, ovo se nije važno za smijanje, tako da ajde, vidite ga. Buuuuš. Što? Škibili da, da. I potrebi. Vidimo se. Ćao.